Aleksandra, da li je sve spremno? Tako je, Tijana. Jeste, sve je spremno. U toku su pripreme i probe bendova koji će učestvovati u okviru festivala Blockstock. Inače, ovaj festival se razlikuje od sličnih manifestacija po tome što podržava mlade autorske bendove, ulaz je besplatan, a sve se dešava, kao što vidite, u prirodi. Danas i sutra publika će uživati uz 10 bendova, a neki od njih su Ateist Rap, Ritam Nereda, Zbogom Bruce Lee, Griva i ostali. Ukoliko ovo ne odgovara vašem muzičkom ukusu, sutra možete pogledati i poslušati musical benda Laibach u Domu vojske, a ukoliko vam i to ne odgovara, sledeće nedelje nas očekuje bogat program čuvenog Exit festivala na kom će učestvovati kako domaći, tako i strani muzičari i bendovi. Znači, tokom ove dve nedelje očekuje nas intenzivni muzički spektakl koji će makar na malo osvežiti ove tople dane svojim različitim muzičkim pravcima i žanrovima.